I ćao svima ljudi, Serbe Super ovdje. I ljudi, danas ćemo igrati GTA San Andreas. Odavno nisam igrao GTA San Andreas i ajmo sad da se malo sprdamo po ovom selu ovdje što je okruženo, ovdje malo. Da se malo sprdnemo tamo. Ja sam čula da tamo imaju dobri motori, oni Sanchez. I oni su mnogo dobri. Tako da, ajmo da krenemo tamo. Opa. Fuck. Jao. Čekaj. Sad ne znam baš kojim putem ovim ili... Evo vidjet ću. Pošto ja mislim da je to blizu. Možda čak i nije, ali jebika što se radi. Fuck. Mi ćemo totalno da raspucamo ovaj auto. Opa. Pa uzdiži se, jebote. Jer si toliko lup. CJ-u. Ide sad. Možda ovdje. Kako ne možeš tu da probiješ? Fuck. Hvala Bogu. Koji sad da prođem? Opa. Idi gume, znaš. Evo ga, blizu smo. Sad je vreme da izađem. Da li je ovaj normalan uopšte? Može da begamo od njega. Nije nam skinuo ni malo healthy, ali ipak mi smo stigli do tog sela. Koliko ja vidim. Dum. Yeah. Focus. Ok, sad ćemo malo se sprdnemo ovdje. Naprimjer ovako. Evo ga, sad je prošlo jedan Sanchez. Primjer ovako. Pa ne Sanchez, nisam mislio na njega. Nego na te bombe. Primjer tako. Ali jebi ga, zapalili smo ovaj naš divni Sanchez, a plus je ovo ženu, da li ima nešto para, nema? Evo je škola. U stvari ovo nije škola, ovo je policija. Ali dobro, inako me neće napasti. Ako udarim. Ona će se biješ. Pa ne može. Ne treba mi ovo oružje. Digni se gore. Nemoj. CJ, si ti toliko retardiran. Moramo da nađemo taj Sanchez. Ovo nismo uništili. Naprimjer, ovako. Hajde, eksplodira već jednom. Može ili ovako. Paću. Ali je sad eksplodirao toliko jako. Koliki mesec. I onako nemamo snajper. Da ga pucamo. Gledaj, baba vozi motor. Ovo sam čez, nije. Meni se ti Sanchezi mnogo sviđaju, pa sam odlučio da ih mi malo uzmemo. Dva puta će se sprdnemo u jednom gradu, jednom u ovom selu, samo da nađemo ovaj Sanchez. Zato sam čuo da je on mnogo brz. Moram da ga nađem, moram. Aj, puš, da ga nađem. Je tu ne? Šta mislim da uzmemo ovaj? A ne, uzet ću ovaj. Prvi put ga jednako vozim. Brz je koliko je. Evo, samo kažem, neću pri to da radim, meni to briga. Evo ga, sad će dan.
A mi cijelo napolje. Evo sam čez. Nije. Ja sam čez. Sad ćemo da se vratimo. Sad ćemo malo se sprdnemo na TD. Na ovoj zgradi ovdje, na najvećoj zgradi u Los Santosu. Malo će sprdnemo i to je to za taj klip. Samo da se sprdnemo na toj zgradi, eto. Ok. Fuck! Sve. Ok. A ovo zaobilazim, nikome ne udari. Ićemo ovamo, pošto je to blizu grada. Sad sam prošao pored njema sam čez, ali nek. Ovaj motor prvi put vozim, stvarno. Fuck you. Jo ne, sad smo stigli u drugo selo. Bolje nam se helikopter. Moramo da nekada da stvarimo helikopter. Nije valjda tu. Dobro, neka. Ne mislim da će da nam poleti. Uđi bre u njega, sviđaš da si ti toliko retardiran sviđa. Nije, ali ne. Pravio način. Pa podigni se! Da li si ti CJ-u dobio potres mozga? Dobro, nema veze. Nema veze, inako nam se stvorio u gradu, hvala Bogu. Ok, blizu nam je zgrada. Kako dobar auto! Uđemo ovaj auto. Ovaj auto je predivan. Znači mnogo dobar. Beži bre ti jebote. Pa smater. Sad ćemo polako. Ok, nemamo oružje zbog ovog glupog CJ-a, zato što je retardiran, glup je kurac. Dobro, neću te psujem toliko. Nismo ni malo ožurili ovaj naš auto. Ajmo sa helikopterom. Samo da nam se opet ne prevrne. Oh shit, baš si mora tu da nam se stvoriš. Sad je rekao motherfuck. Ovo je pesma. Da izađemo iz ovoga. Fuck! Ne! Izlazimo odavde. Kako sad izađem? Fuck! To! Ne! CJ, da li si toliko retardiran? Ovaj CJ je ludak. Jao, jebote, ova bandera u kurat ne možeš pođeš zbog nje. To ću jedemo nešto. Što sam ja? Ok, sad ćemo... Pa ne možemo ni sad, jel? Ići na ulaz. Bolje. Nego s ovim glupim helišom. Uzit ćemo ovo i uzit ćemo... Da mi se stvori. On je ipak pao. Ode. Ljudi. Ne znam sad. Da nam se sad šli. Na dobro mjesto. Ok, sad idemo još gore.
Sad ćemo još gore. Pa znam. Sad ćemo da skočimo. Gdje nam je helijum? Ja ne! Ne to! To. Samo da siđemo dole. Evo ga, to. Išli smo. Ok. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode.